o Kraljeviću Marko. Ajde, šta se razgalamio? Šta laješ? Evo, sad će odmah. Čekaj malo. Ko se te to spremaš? Idem ulo. Ma vidi ga, gladan ulo. Pa pričekaj ga sa skuva, varenik. Ma evo odnog babo, vratit ću se ja. Šta je? Što se uzlejo? Što si mi jutro spodranio. Dobar si ti, dobar. Ajde sada budi družin, ajde. Prvog Čiru, znaš. Čiru! Dobro, brate, čuo sam te. Hajde sad i oci. Budi i oci. Hajde, da čekam. Ona, ne pas. Uzleo se oko kuće. Ne da mira ljudima ni nedjeljom. Nedjeljom? E, nedjelja, da kako, nedjelja. Ušto si danas, hitar? Ko rano rani, dvije sreće grabi. E, a da je u školu, morala bi te za uši izvlačiti iz postelje. Ajde, pa. Što je? Ajde. Odo ja. Razgalamili. Ajde, kasno je. Sunce je davno izašlo. Ima zub oštre kao nož. Može, zna lasne žicu pregnit, pa uću kokošina dočepa se jaja. E, lopo je to, šta to čina? Lako za jaja, ali vole onaj piletin. Pa skora na klici. Eno, Bora. E, sada ćemo vidjeti kako se sreće. Ajmo. Ni lasice, ni jaja. Šta je ovo? Hvala za jaja. Sjetite se još koji put sirotice lasice. Ha, ha, ha. Jesi vidio ti ovo? Ma ko bi to mogao biti? Vrhovčani. Mazarona. Zna se tko. Mazarona sitneš. Sve ženska je prvoškolci. Jedino ako nije Ivo. Ma Ivo, da tko drugi? Pa kako je samo nađe? Na njuši je Garov.
Budeš skita s njime pošumi. E, neće se puno pajvenit. Zašto? Donio ja smrljivo jajde i hlajst lakše na njušu. Ajde šuti, ti si za ovo sve krivi. Što je na njuši? Pogledaj, lavokradica. Ga naučio pameti, jesi. Naučit ću ja pamet i tebi njega. Ja ti kažem. Ajde, pokušaj. Joću, šta se tu pjevčiš? E, ajde te vidim. Da se ne bi tebe prepo. Junači se rimaš tu džuke luzas. Ali još ćemo se mi sreći. Platit ćeš ti meni za ovo. A što ću ja tebi platit? Jel ono lane? Jest, baš lane. Jel tvoje? Onoga koga ulovi. Koga ulovi? Jel ovo kradica? Ma nemoj, lovokradica. A što ste vi došli u šum? Jagode, brat. Nismo. Tražimo lasicu. Ostavila nam pismo. Zoli, narep, uhvatit će te kad na vrbi rodi grožje. Ako nismo uhvatili lasicu, uhvatili sam smrdljivog tvora. A ime mu je Ivo. Drugi put ću vam zapljeniti zamku. Pa bila prazna ili puna? I ne špiljajte više po šumu. Kad će bit batina, rekao sam. Do puta Goričane, od puta Vrhovčane. I kvit! Oho, pazi gazde. Ovdje jesam, baš gazda. Garove! Gdje si, garove? U mišljaj rupi! Vidi, on potio za vrat. Vidio sam, vidio. Mogao ga je odaviti. A garo samo ciju i pobježe.
Koga je moj sopon spasio? Jeste ono sunce mi. Šta ćemo s njim? Vidi ga ja štjadno što se škutrila. Ženi jadan, sve drhti. Nek se malo odmori, skupit će snagu pa će sam otići. Ma kako će sam? Vidiš da je to još maleno, nejako. Još se nije odbio od sise. Ako ga pustimo, skapa će od gladi. Pa šta ćemo onda? A da ga odnijeti kući, ja ću ga hraniti mlijekom. Pa kad sam uzmogne pas, pustit ćemo ga. A šta će reći čeče? Šta će reći? Prije li čega? Primit će ga, znam i ja da će ga primit. Primio bi ga i moj ćaća, a kad malo jača, znaš što ga čeka, pod nos. Ko ne bi mlade srnetine? Ja ne bi. Ne bi ni ja. A da ga negdje sakrit? A gdje? Ja znam. Reci. U daščaru. Kakvu daščaru? Pa u daščaru gdje su nekad stanovale drvosječe, daleko od puta. Niti ko dolazi, niti ko prolazi. Zarasle su do nje sve staze i bogaze. Jel to tamo gdje kažu da su našli mrtvoglavo čuvara? I kad je to bilo? Pričala je meni baka da se noću javlja. Kako javlja? Čuli ljudi neko stenjanje. Ko neko ja ukanju pošu. Što ja znam, nisam ga slušao. Ih, priča se, svašta se priča. Trla baba lan da je prođe dan. Kućeš bolje za nas, nek se priča, bar neće nitko dolazit, a za duhove ćemo lako, njih se ja ne bojim. Ne bojim se ni ja, ajmo mi, a ko neće nek ostane. Tako je, ajmo. Ajmo. Ivo! O Ivo! Oj! Jesi li donio jelici jagoda iz šume? Nisam imao kad. Kako, a šta si radio? Naišao na lovokradicu. Baš kad je pucao u koštu. Košta pala, a ja za lanet. Čekaj. Pusti sad lane. Kakav lovokradica? Gdje? Dolje u šumi. Kod Marina potoka. Ma nije bio ni 10 metara od mene. Jes, ja sam čula pucnjamu. Ja sam pošla od Doljana, pa udarla pričacem kroz šumu da naberem neke travke. Ma nisam bila ni na polovini puta kad je zaprašilo. Odmah sam pomisla da je lovokradica. Ma jesi ti to vidio? A, opasan je to svat. Ne žata se taj pripucatni na čeljade ako ga zatekne na djelu. Ne voli on svjedoka. Ako ga ikad susretneš, pravi se da ga ne vidiš. Jesi me čuo? Jesam. Jesi ga baš vidio? Jesam. Rođenim očima. Rođenim očima.
Kiko! Ovamo. Šta je? Ivo je vidio lovokradicu. Lovokradicu? Jes, lovokradicu. Pravo. Pucao je. Pucao? Pucao, pucao. Ivo! Šta je? Mislim da se uzrao lovokradicu. Jes, istina je. Gdje? Od dole u šumi, kod Marina potoka. Ubio koštu, zametnuo se s njom i bježao. A ti? A ja? A ja se mislim, e ne još majici sine. Naću ja tebe. Pogledam i vidim na zemlji trag krvi. A ja za tragom, čas se izgubi, ga ja opet nađem. Tako idem ti ja, jednom vidim neka spodoba, miče se ispred mene u gustinišu. Ja se sagnem, a hitac pucijeće grrm ko smrt otko sam. I? I ugledam ga. Strašan je bio. Crne brčine odu a dovu. Strijelja očima spod zelenog šešira. Jel te vidio? Nije. Ja se natrag sćučurim i čekam. Ali niđe ga. Kuda je u zemlju propao? I onda? I onda ti ja čujem neko šuškanje. Polako izvirim, a ono zeleni šešir smugnu između grmlja i nestade. A Lane? Lane? A, eto. Spasio mu ja život i pustio ga u šumu. Gdje trebala biti? Eno je. Ti držite, Lane, ja odah prvo izvidnicu. Budaleno, zar si ti boš duhova? Thank you.
Dođi, dođi, cvrtko. Dobro, dobro, ostao si živa. Ajmo. E, ludove, mogla si glavu izgubiti. Eto vam Slavko iz duhova. Sad vidite ko noći jauče i bauče. A gdje je Lane? Od Slavka. A gdje je Slavko? Slavko! Slavko! Evo me. E, jesi kukavica. Šta kukavica? Lako je vama. Vi tamo skupa, a ja ovdje sam. A šta sam onda radio iza kamena? Pripalo mostra. Rugajte se, vi rugajte. Znamo ono nismo ostali bez Laneta. Kako ono puče, drže mi se jedno. Jedno sam ga zadržao. Eno, ono da je pobjegao. Odroje košutu, pogledaj to. Tu se on skriva. Ovo moja loga. Ajmo mi kući, može se on vratiti. Taj se više neće vratiti, ne boj se. Kako znaš? Nije lud, otkrili smo mu logu. Neće ni blizu. Zašto? Ih, pameti. Sretan je da je pobjegao. Boji se on više nas nego mi njega. Pa u njega je puška. U njega je puška, a u nas je zakon. Da ga prijaviš, ne gine mu robija. Ja bi ga prijavio. A koga bi ti to prijavio? Pa onog tko je bio. E, jes, blesem. A ko je bio? Ajde, rec, ko? Kokalo. Smijte se vi, smijte. Mogu bi kokalo koga ju kokati. Vidi, ima prolaz. E, sirače, savde si ti. Ne boj se, prijatelji smo ti. Nahranit ćemo mi tebe, neće ništa faliti. Ajmo ga pustiti da vidimo što će. Ajmo. Ajmo. Čokole. Ajde, dođi, dođi. Ajde. Sad je dosta bilo. Ima još nešto važno da se dogovorimo. Što to? Ajmo kolibu, pa ćemo reći. E, ajde ti, Sokole. Tako je, ja ne član družine. Sad slušajte dobro. Lane to nikome ni riječ. Ovdje je sigurno samo dok nitko ne zna za njega. Tako je. Nikome ni riječ.
Jel na časnu riječ? Jest. Evo ruka, evo ruka.